играчи, не, добродошли у нови видео. Као што можете видите из наслова, ово ће бити unboxing клип и сетап, то јест намештам једну ствар која ми је јако била потребна за мој сетап. Значи, сетап ми је одличан. Да се не лажемо, значи, мој сетап је одличан сам какав је, онакава, добро. А му фали једна ствар, фали му на овом монитору да може да се окрене, да бих лакше читао обавештења за стрим, чет itd. Treba mi da stavim monitor tako okrenje. Sada, ne bih kupio monitor tipa jer je takav najjeftiniji monitor 250T. Ja sam u saradnji sa BZ Future, link u deskripciji, nabavio sebi monitor Monitorm Arm. BS Future je sajt koji je specijalizovan za prodaju autorizovane gaming opreme i softvera. Ukratko rečeno, one stop service website za sve vaše potrebe. I sad ćete vidjeti kako to izgleda i kako se to postavlja i da vidite kako će tek setup tad izgledati. Opa! Vidim kako se ovo otvara, jel? Ton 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 ton! Ok, ovdje imam onaj klasičan menu. Brate, neke stvari za sto. I zvezda večeri, Monitorm Arm. Opa! Evo je monitor ruka, koju ćemo upravo izvući iz ove kese. Ne seri, nice! Ja sam ne znam šta treba da radim s ovim kapelom, da ovo ne smijem da pustim, zašto će ruka onda da se... da se povuče, tako da prvo treba da ovo namontiram na sto, to je to će ići ovdje da se namontiram. Da bi onda ovaj monitor mogao se okrenu ovako. Ok, da vam pokažem kako se ovo kači. Ovo je znači donja strana ruke, jel te? Uzmete ovaj deo koji ste dobili u pakovanju i to našrafite ovako ovdje, kapirate. Sad ćete vidjeti kako izgleda. Zavrnuli smo prvi ovaj sa inbus ključem koji je došao, jel se tata ovo zove inbus ključem? Inbus ključem koji je došao u pakovanju i sad zavrćemo ovaj ovdje i ovaj ovdje. To je to, zakačena dva i sad samo još jedan. Evo ga, sva tri su zakačena i to sad izgleda ovako i sad na to dolazi klapa, to jest kako se ovo već zove, ovako. I onda se to zategne na 100. Nakon što smo to stavili na 100, vidite, klapa je u mestu. Sad je samo potrebno da se zavrne klapa i ruka je podešena, onda skidamo sa ovoga i kačimo na ovo monitor. Ok, ruku smo namestili. Sad skidam monitor od kačinjenga, skidam ga sa njegovog postolja i stavljam na ovo. Nakon pola sata mučenja da skinemo ovo sa ovoga, ne znam zašto, nešto je, znači nismo ovdje skinemo, skinuli smo i sad je vreme da se stavi na ono. I ljudi moji, evo ga setup sad kako izgleda i evo ga monitor podešen. Kao što vidite ovdje iza, znači ovdje mi je tripod, jel te? I kao što vidite, evo je ruka. Pazite vi koliko je ona zapravo kvalitetna. Ovo je bez šale kvalitet. Znači, ovo je neverovatno i ovo je ono što mi je dugo vremena trebalo. E sad, ukoliko me ikad smori ovo, mislim ovako okrenut monitor, ja bez problema u sekundi mogu da ga okrenem ovako kao što sada vidite ovdje na snimku. Znači, bukvalno je prosto i prelako. Ova ruka za monitor je definitivno dobra za nekoga kome treba produktiviti, što bi se reklo, i kome treba za rad kućni. Znači, jer jednostavno ja ovdje sad kad sedim, kad streamujem itd., meni treba ovaj monitor ovako okrenut samo da bih mogao da čitam chat više i obaveštenja za stream itd. Tako da dođite na TSI kanal ako želite da uživate u streamovima. A ukoliko želite da kupite ovu ruku kao moju, dovoljno je samo da ukucate na sajtu Monitor Arm, izaći će vam odmah, kliknete na nju, buy now idete, što je logično, možete da se ulogujete kao guest naravno i ukucate promo kod ukoliko želite BZTES i na taj način ostvarite dodatni popust na ruku. I također na njihovom sajtu imate trenutno promociju gdje ukoliko kupite jedan softver, drugi dobijete potpuno besplatno. Ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste uživali, hvala puno što ste gledali, dođite na TSI kanal ukoliko želite da uživate u streamovima. Volim vas sve, hvala što ste gledali, subscribe-ujte se na kanal ako niste, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!